Zdravo dragi moji i dobrodošli u Play With Me igračke za decu. Danas ću vam pokazati jedan sjajan Crayola set. Ovaj set se zove Washables. To su preslatki mali kućni ljubimci. Zovu se Peach, Scooter, Clyde i Francesca. Možete ove životinje da obojite i onda možete boju ponovo da isperete i posle možete ponovo da ih obojite. U setu se nalaze flomasteri, ove preslatke male životinje i kada za kupanje. Ovaj set je pogodan za decu preko 3 godine. Okrenut ću kutiju da vidimo šta se tu još može vidjeti. Znači, prvo obojimo životinje, zatim isperemo boju i ponovo ih obojimo. To znači da možete kućne ljubimce po vašoj želji da obojite. Navela sam već nekoliko imena, ali ovdje možete još nekada vidite. Missy, Fiona i tako dalje. Sve ove životinje su preslatke. Možete da proširite vašu kolekciju tako što ćete dopunsko pakovanje da nabavite. Ovo ovdje je starter pakovanje. Color and wash. To će sigurno biti zabavno. Sada ću sve to raspakovati. Sve sam već izvadila. Ovdje imam kadu za kupanje. Veoma je lepa i prilično velika. Mislim da tu unutra staju nekoliko ljubimaca istovremeno. Mislim da voda može da prolazi kroz slavinu. To ćemo isprobati. Ali pre nego što okupamo naše kućne ljubimce, moramo još da ih obojimo. Dobili smo i ovu četku za pranje, a za bojanje imam ukupno 6 flomastera. Imam ljubičastu, zelenu, naranđastu, tamno roze, svetlo roze i tirkiznu boju. Prelepe boje. Ovi kućni ljubimci su preslatki. Skroz su mekani. Nisam to očekivala kada sam ih vidjela u pakovanju. Oči su glatke, ali ostatak tela je jako mekan. Tako su slatki, preslatki. Moram reći da mi se Peach najviše dopada. To je ova mala maca ovdje. Zato ću ovu mačku da obojim. Kada ovako lagano rukom prelazim, osjećam koliko je to zaista mekano. Ima plišanu površinu. Sad ću ovu macu da ulepšam. Za koju boju da se odlučim? Imam dosta šarenih boja. Inače ne bih ovako obojila macu, ali danas ću to da uradim. Nos će biti tamno roze boje. I nešto kasnije sam već obojila svoju malu macu. Obojila sam čak i 100. Ova boja se pomalo skida. To i nije baš dobro. Trebala sam da ostavim boju da se prvo malo prosuši. Zato sam razmazala boju. Mislim da je bolje da stavim malu macu u kadu da je okupam. Kadu sam već pripremila. Unutra se već nalazi voda. Stavit ću sada macu unutra. A ostali mogu da posmatraju da bi znali šta ih očekuje. Ovdje je četka za kupanje. Pogledajte ovo. Čim sam malo namokrila macu, boja već počela da se razliva. To sada dobro izgleda. Kad bih sada ostavila macu da se prosuši, boja bi ovako izgledala. Ovdje mi jedno dugme, tako ćemo moći da istuširamo macu. Od ozgo izlazi voda i malo ćemo da je očetkamo. Boja se dobro skida. Ovdje skoro da nije ni preostala boja. Samo na mojim prstima je preostala boja. Ali četkom
možemo boju lepo da uklonimo. Sada je naša maca ponovo potpuno čista. Sada možemo macu ponovo da obojimo. Međutim, ja bih ostavila macu da se prvo dobro posuši. Ne možemo da crtamo po vlažnom krznu. Vidjeli ste šta će se ono desiti. Boja će se razviti. Ne možete samo jednu običnu crtu da crtate, jer će se boja razviti. Znači, ostavit ćemo macu da se prvo posuši i onda ćemo je tek obojiti iz početka. Moram reći da se je boja prilično dobro isprala. Mislila sam da se neće moći u potpunosti ukloniti. Još malo ću pustiti vodu. Boja se više ne vidi. Ostala je samo još ljubičasta boja na repu. Ovde, moram to još malo da isperem. Ali, prilično je čista sada. Ovo je bilo jako zabavno. Kako vam se to dopada? Koju biste vi životinju odabrali od ovih Washimals? Da li više volite mačke, pse, zečeve? Koji kućni ljubimac se vama najviše dopada? Meni se ovaj set baš dopada. Veoma je zabavno. Ovaj set je marke Crayola. Pogodan je za decu preko 3 godine. Nadam se da vam se dopao video. Hvala vam što ste gledali Play With Me, igračke za decu. Ukoliko želite da pogledate još video snimke, molim vas pretplatite se i molim vas podijelite ovaj video sa vašim prijateljima. Vidimo se sljedeći put. Ćao!